I mlade, potpuno zdrave osobe mogu da imaju ahilovu petu, odnosno slabu tačku koja pogoduje virusu. Upozoravaju stručnjaci i dodaju da zabrinjava činjenica što u bolnicama viđemo sve više dece zaražene COVID-19. On stiče sposobnost da napadne decu sa ozbiljnim posledicama. Još uvek ne znamo da je to tačno i to je uvek mogućnost. Drugo objašnjenje, jednostavnije, koje uvek stoji, je da što je više zaraženih osoba, a svih uzrasta, to će pre virus pronaći i one osetljive. A broj zaraženih je još uvek previsok, upozoravaju iz resornog ministarstva. Nema mesta panici, ali ni opuštanju, jer su i dalje visoke cifre. Nećemo se zaletati i donositi odluke da se vratimo iz COVID sistema u non-COVID. Interesovanje građana za vakcinacijom je sve veće i verujem da ćemo do kraja juna revakcinisati do 3 miliona ljudi, što bi stavilo barijeru širenju korone. Imunizacija je prioritet broj 1 i Srbija će dati svoj doprinos da se taj proces što brže sprovede u celoj Evropi. Spremni smo i za projekte koji treba da pomognu u otklanjanju posledica pandemije po mentalno zdravlje. Već smo se dogovorili za tri neke faze koje ćemo raditi u najskorije vreme, a krenut ćemo već u julu mesecu u Atini sa novim preporukama šta i kako ćemo zajednički raditi pod pokroviteljstvom Svetske zdravstvene organizacije. Do Atine, ali i drugih omiljenih grčkih destinacija, nakon 300 dana pauze, od danas imamo slobodan prolaz uz potvrdu o vakcinaciji ili negativnom PCR testu. Dr. Srđan Janković smatra da je ta odluka preuranjena, ali ističe i njenu dobru stranu, jer će ona motivisati građane da se vakcinišu.